Šok za šokom Anđela napravila od Gastosa glavnim krivcem za haos koji se desio, priznala da je njegovim vikanjem i rečima zgrožena. Prevrnula priču. Nenad Marinković Gastos je spremio za večeru i sačekao je Anđelu Đuričić da dođe kako bi se nakon haosa umirila, ali ona nastavila da mu drži slovo zbog karambola koji je nastao sa Jordankom Denčić. Đordi, što ne jedeš sa Jordankom, vi ste drugari, ja vam kvarim odnos i sram me bilo kakav sam čovjek. Priznajem da sam ti rekla m i zašto me sad čekaš, nisam gladna, najela sam se g za tebe. Mene i svakoga, ništa mi ne znači i palim te, najela sam se g, posljednjih sat vremena, da li si video sebe prije i šta si meni izgovarao i kako si se ponašao, ne razumem šta će meni da predstavlja ovo da pojedim, ima da mi izađe na nos, izgleda da ti nisi svestan, evo ja ću da sedem i da pojedem ovo, a da li će to da povuče sve što si ti rekao, što si me zvao, gukni, ne razumem, govorila je Anđela.